Pošto i sam spadam u one koji su imali tu privilegiju da poznaju Tijanu, odrecitovaću joj besmrtnu pesmu našeg sjajnog i velikog Mike Antića. Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag, onda će i u tebi odjednom nešto posiveti. Na trepavici magla, na usni pepeljast trag. Da li si uopšte ponekad mislio šta znači živeti? Ako ti jave umro sam, evo šta će biti. 1000 šarenih riba lepršaće mi kroz oko i zemlja će me skriti i korov će me skriti, a ja ću za to vreme leteti visoko, visoko. Zar misliš da moja ruka, koleno ili glava može da bude sutra koren breze ili trava? Na ovu zemlju sam svratio da ti namignem malo, da za mnom ostane nešto kao lepršav trag. I zato ne budi tužan. Toliko mi je stalo da ostanem u tebi budalast i čudno drag. Noću, kad gledaš u nebo i ti namigni meni, neka to bude tajna. Uprkos danima sivim, kad vidiš neku kometu da nebo zarumeni, upamti, to ja još uvek šašav letim i živim.